Portal Detinjarije i magazin Kuvajmo s decom vam predstavljaju Lepog Brku i Joju u kampanji Đačka užina i doručak. Naša misija je da se deca i mladi inspirišu i uključe u spremanje hrane, jer naš moto je Reci mi i zaboravit ću. Pokaži mi, možda ću zapamtiti. Uključi me i naučit ću. Kuvajte sa decom, jer tako će postati samostalna, maštovita, vredna, jesti zdravije i zavoleti prirodu koja nas hrani.